Da, mislim, oni su najbolja reprezentacija koja je ikad igrala ovaj sport, tako tu se nema više šta dodati. Možda smo i mi pomogli da budu nešto više, nešto bolje, ko što je Ivanišić pomogao Sampraset, tako smo i mi njima, ali nema se šta dodati, to je najbolja reprezentacija ikad.